Čovjek od života dobija upravo ono što mu i daje. Vaš život je ogledalo onoga što vi jeste. On je vaš odraz. A vi ste pasivni, slepi i zahtevni. Uzimate sve, prihvatate sve bez osjećaja da imate ikakve obaveze i odgovornost. Vaš odnos prema svetu i životu je odnos onoga koji smatra da ima pravo da traži i uzima bez potrebe da za nešto plati ili da nešto zasluži. Vi verujete da su sve stvari tu zbog vas, jednostavno zato što ste to vi. Cijelo vaše slepilo je tu. Vi živite ekskluzivno na principu ja to volim ili ja to ne volim. Ne cenite ništa do samog sebe. Ne priznajete ništa što je iznad vas. Teoretski ili logički možda, ali u praksi ne. To je i razlog zašto mnogo tražite i što stalno verujete da je sve jeftino i da vi imate dovoljno para u svom džepu da kupite sve što vam se svidi. Vi ne priznajete nikoga iznad vas, bilo izvan vas samih ili unutar vas. To je zato što, opet ponavljam, vi nemate mere i živite pasivno na bazi onoga što volite ili ne volite. Da vaše poimanje samih sebe vas zaslepljuje. To predstavlja najveću prepreku ka jednom novom životu. Vi morate biti sposobni da savladate tu prepreku, taj prag, da bi nastavili dalje. Taj ispit deli ljude na dve vrste, žito i kukolj. Bez obzira na to koliko inteligentan, koliko nadaren čovjek može da bude, ukoliko on ne promeni način na koji gleda samog sebe, za njega neće biti nikakve nade za neki unutrašnji razvoj, za rad ka sticanju samoznanja, za istinsko postojanje. On će ostati onakav kakav jeste celog svog života. Prvi zahtev, prvi uslov, prvi ispit za nekoga ko želi da radi na samom sebi je da promeni način na koji shvata samog sebe. On ne sme zamišljati, niti jednostavno verovati ili razmišljati, nego on mora da vidi one stvari u samom sebi koje nikada pre nije viđao, vidjeti ih stvarno i vidjeti ih onakvim kakve one jesu. Njegovo poimanje se nikada neće moći promeniti, sve dok on ne vidi ništa u sebi. A da bi video, on mora da nauči da gleda. To je prva inicijacija čoveka u samospoznaji. Ukoliko on vidi jednom, on će moći da vidi i drugi put. Ako se to nastavi, onda on više neće moći da ne vidi. To je ono stanje koje se traži. To je taj cilj naše observacije. To je ono mesto odakle će se roditi jedna istinska želja, jedna neodoljiva želja da se postane od hladnih, mi ćemo postati topli, vibrirajući, dodirnuće nas realnost. Danas mi nemamo ništa osim iluzije o onome što jesmo. Mi imamo previše visoko mišljenje o sebi. Mi ne poštujemo sebe. Da bih poštovao samog sebe, ja moram prvo da prepoznam u sebi onaj mali deo koji se nalazi iznad drugih delova, a s tim u vezi i moj odnos prema tom delu svedočit će i moje poštovanje koje imam prema njemu. Na taj način ja ću da poštujem sebe i moja interakcija s drugima će biti vođena s istim poštovanjem. Vi morate razumeti da su sve druge mere, talenat, obrazovanje, kultura, genijalnost, samo promenljive mere, mere za detalje. Jedina prava mera, jedina nepromenljiva, objektivno istinska mera je mera unutrašnje vizije. Međutim, vidjet ćete da to nije ni malo lako, a to nije ni jeftino. Morat će to skupo da platite. Za loše platiše, lenje ljude, parazite, nema nade. Vi morate da platite mnogo, odmah, i da platite unapred. Morate da platite sobom, iskrenim, svesnim, nepristrasnim trudom. Što ste više spremni da platite, bez škrtarenja, bez varanja, bez ikakvih falsifikata, utoliko ćete više i dobiti. I tada ćete upoznati svoju prirodu i vidjet ćete sve one trikove i nepoštenje kojima će vaša priroda pribegavati kako bi izbjegla da plati čvrstom valutom. To je zato što vi morate da plaćate s vašim gotovim teorijama, vašim duboko ukorenjenim ubeđenjima, vašim predrasudama, vašim uobičajenim načinom igre, vašim ja to volim i ja to ne volim. Bez pogađanja, pošteno, bez pretvaranja, iskreno pokušavajući da primetite one momente kada nudite svoj falsifikovani novac. Pokušajte za moment prihvatiti pomisao da niste ono što verujete da jeste, da precenjujete sebe, u stvari da vi lažete same sebe. Da vi stalno lažete same sebe u svakom momentu, po cijeli dan, ceo svoj život.
da to laganje upravlja vama do te mere da vi to više ne možete kontrolisati. Vi ste žrtva laganja. Vi svuda lažete. Vaše veze s drugima laži. Vaše vaspitanje drugih, vaša pravila ponašanja laži. Vaša učenja laži. Vaše teorije, vaša umetnost laži. Vaš društveni život, vaš porodični život laži. I ono što mislite o samom sebi takođe laži. Ali vi nikada ne prestajete s tim što radite i što govorite zato što verujete sebi. Vi se morate zaustaviti i iznutra posmatrati. Posmatrati bez unapred stvorenog mišljenja, prihvatajući bar za moment tu mogućnost da lažete. A kad tako posmatrate, plaćajući sobom, bez samosažaljenja, odričući se svih svojih pretpostavljenih bogatstava za samo jedan moment realnosti, onda ćete možda iznenada videti nešto što niste nikada pre videli u sebi, sve do tog dana. Vidjet ćete da ste drugačiji od onoga što ste mislili da ste. Vidjet ćete da vas je dvoje. Jedan koji nije, ali zauzima mesto i igra ulogu onog drugog, i jedan koji jeste, ali on je tako slabašan, tako neprimetan, skoro da pre nestane nego što se pojavi. On ne može da podnese laži. I najmanja laž njega natera da se povuče. On se ne bori, on ne pruža otpor, on je već unapred pobeđen. Učite da gledate sve dok ne naučite da uočavate razliku između te dve vaše prirode, dok ne vidite te laži i prevaru u sebi. Kada vidite te vaše dve prirode, tog dana u vama istina će se roditi. Evo još jedna stvar od Guruđija. Ovo su beleške sa nekih predavanja raznih koje on držao. Jedno malo dete još uvijek nema ličnost. Ono je ono što ono stvarno jeste. Ono je suština. Njegove želje, ukusi, ono što ono voli ili ne voli, sve to izražava njegovo biće onakvim kakvo ono jeste. Međutim, čim se počne sa njegovim takozvanim obrazovanjem, ličnost počinje da raste. Ličnost se obrazuje delimično namernim uticajima drugih ljudi, odnosno obrazovanjem, pod navodnicima, a delimično i spontanim oponašanjem njih od strane samog deteta. U obrazovanju ličnosti veliku ulogu igra i pružanje otpora, pod navodnicima, ljudima iz svoje okoline u pokušaju da se očuva ono što je stvarno svoje i što je istinsko. Suština je istina u čoveku. Ličnost je laž. Proporcionalno sa razvojem ličnosti, čovekova suština se manifestuje sve ređe i ređe i često se događa da ta njegova suština zaustavi svoj razvoj u veoma ranom dobu tako da više ne raste. Vrlo često se događa da suština jednog odraslog čoveka, čak i onog koji je veoma inteligentan, u onom smislu koji se po tim danas podrazumeva, veoma obrazovnog čoveka, prestane sa svojim rastom na nivou deteta starosti od 5 do 6 godina. To znači da sve što mi u tom čoveku vidimo nije njegovo lično. Ono što su stvarno njegove lične osobine, to jest njegova suština, ona se obično manifestuje samo u obliku njegovih instikata i najjednostavnijih emocija. Međutim, postoje slučajevi kada se čovekova suština razvija paralelno sa njegovom ličnošću. Ovi slučajevi predstavljaju veoma retke izuzetke, pogotovo u okolnostima civilizovanog čoveka. Suština ima više šanse da se razvije kod ljudi koji žive bliže prirodi u teškim životnim uslovima i koji se nalaze u jednoj stalnoj opasnosti i bitci za opstanak. Međutim, po pravilu ličnost kod takvih osoba je veoma malo razvijena. Oni imaju više onoga što je njihovo lično od onoga što nije njihovo, to jest fali im obrazovanje i kultura. Kultura stvara ličnost i istovremeno je produkt i rezultat ličnosti. Mi ne možemo da shvatimo da je celi naš život, sve ono što nazivamo civilizacijom, sve ono što smatramo pod naukom, filozofijom, umetnošću i politikom, stvoreno od strane ljudskih ličnosti, to jest od strane onoga u njima što u suštini nije njihovo. Taj element, to jest ono što nije suštinski njihovo, razlikuje se od onoga što jeste njihovo, po samoj činjenici da se ono može izgubiti, izmeniti ili oduzeti od njih na veštački način. Ljudima se može uništiti ličnost, a podložni su i reprogramiranju. Postoje načini da se eksperimentalno verifikuje veza između ličnosti i suštine.
U istočnjačkim školama postoje metode uz pomoć kojih je moguće odvojiti čovekovu suštinu od njegove ličnosti. Za te svrhe oni ponekad koriste hipnozu, nekad specijalne narkotike ili određene vrste vežbi. Ukoliko se ličnost i suština čoveka razdvoje neko vreme, na ovaj ili onaj način, u njemu se onda formiraju dva bića. I ta dva bića pričaju različitim glasom, imaju potpuno različite ukuse, ciljeve i interesovanja. Za jedno od ta dva bića često se ispostavlja da se nalazi na nivou malog deteta. Nastavljajući dalje s ovim eksperimentom, moguće je takođe uspavati jedno od ova dva bića, ili sam eksperiment može započeti tako što se uspava čovekova ličnost ili se uspava njegova suština. Određeni narkotici imaju ta svojstva da uspavaju čovekovu ličnost, a da njegova suština istovremeno ostane budna. Tako nakon određenog vremena posle uzimanja takvog narkotika, čovekova ličnost nestaje, dok ostaje samo njegova suština. Onda se događa da čovek koji je bio pun najraznovrsnijih i najuzvišenijih ideja, pun simpatija i antipatija, ljubavi, mržnje, strasti, patriotizma, stremljenja, želja, uverenja, odjednom ostane potpuno prazan, bez misli, bez osjećanja, bez uverenja i stavova. Prema svemu onome što ga je pre uzbuđivalo, on sada postaje potpuno indiferentan. Ponekad je on u stanju da vidi svu izveštačenost i imaginarni karakter svog uobičajenog raspoloženja, svojih uzvišenih reči, a ponekad ih i zaboravi kao da nikada nisu postojale. Stvari za koje je svojevremeno bio spreman da žrtvuje svoj život, sada mu se čine besmislene i beznačajne, nevredne da im se posveti bilo kakva pažnja. Sve ono što on sada može naći u sebi, to je samo par instinktivnih težnji i ukusa. Voli slatkiše, uživa kada mu je toplo, ne voli hladnoću, ne voli da misli o poslu ili suprotno tome sviđa mu se ideja o fizičkom kretanju i to je sve. Interesantno je da se mnogi ljudi koji su bili podvrgnuti hipnozi, kojima je data instrukcija da se svega toga sete nakon što se probude, nađu zaprepašćeni kad saznaju da imaju nešto u sebi što ima skroz suprotne stavove o svemu. U većini slučajeva oni se onda potrude da suzbiju taj aspekt sebe, svoju suštinu i nastave dalje po starom, jer je njihova ličnost ta koja dominira i koja naravno ne može sama sebi da prizna svu svoju izveštačenost. Ponekad, ali veoma retko i kad se najmanje nadamo, ispostavi se da je kod određenog čoveka njegova suština potpuno odrasla i razvijena, čak i u slučajevima kad njegova ličnost nije dovoljno razvijena. U tim slučajevima ta suština ujedinjava u čoveku sve ono što je u njemu ozbiljno i istinsko. Međutim, to se događa veoma retko. Po pravilu, čovekova suština je ili primitivna, divlja, detinjasta ili jednostavno glupa. Razvitak čovekove suštine zavisi od njegovog rada na samom sebi. Kod rada na samom sebi veoma važan moment je onaj kada čovek počne da razlikuje svoju ličnost od svoje suštine. Čovekovo istinsko ja, njegova individualnost, može jedino da izraste iz njegove suštine. Može se reći da je čovekova individualnost njegova suština u jednom odraslom i zrelom obliku. Međutim, da bi se omogućilo suštini da odraste, potrebno je da se prvo oslabi stalni pritisak koji ličnost vrši na suštinu, jer se sve prepreke razvoju čovekove suštine nalaze u njegovoj ličnosti. Ukoliko uzmemo jednog prosječnog kulturnog čoveka, vidjet ćemo da je u velikoj većini slučajeva aktivni element u njemu njegova ličnost, dok je njegova suština pasivni element. Unutrašnji rast čoveka ne može početi sve dok se to ne promeni. Ličnost mora postati pasivna, a suština aktivna. To se može ostvariti samo ako se branici otklone ili oslabe, jer su ti branici glavno oružje uz pomoć kojeg ličnost drži suštinu zarobljenom. Kao što je prethodno već rečeno, kod manje kulturnih ljudi suština je često razvijenija nego kod onih kulturnijih. Tako bi se moglo činiti da kod njih postoji mogućnost rasta. Međutim, u praksi to nije tako jer se ispostavlja da je njihova ličnost nedovoljno razvijena. Da bi došlo do unutrašnjeg razvoja i da bi se moglo raditi na samom sebi, potrebna je jedna određena razvijenost ličnosti, isto kao i određena snaga suštine. Nedovoljno razvijena ličnost čoveka podrazumeva nedostatak znanja, nedostatak informacija i materijala na kome se mora bazirati rad na samom sebi.
Bez određenih zaliha znanja, bez određene količine materijala koji nije njegov, čovjek ne može početi sa radom na samom sebi, on ne može početi da proučava samoga sebe, on ne može početi da se bori protiv svojih mehaničkih navika, on jednostavno neće imati ni razloga, ni motiva da preduzima jedan takav posao. Manje kulturan čovjek živi u normalnim i prirodnim uslovima, te tako on razvija svoju suštinu na račun svoje ličnosti. Uspešan početak rada na sebi zahteva jednu srećnu okolnost gde su ličnost i suština kod čoveka podjednako razvijeni. Iz takve jedne okolnosti može da proistekne najveći uspeh. Ako je njegova suština veoma malo razvijena, onda će čoveku trebati jedan duži pripremni rad i taj posao će biti skroz besplodan ukoliko je čovekova suština trula iznutra ili ima neka nepopravljiva oštećenja. Takvi slučajevi se dešavaju veoma često. Kod jednog abnormalnog razvoja ličnosti često se dešava da se razvoj suštine zaustavi u jednoj veoma ranoj fazi, tako da ona ostane veoma mala i deformisana. Od neke male i deformisane stvari ništa se ne može napraviti. Što je još gore, vrlo često se događa da suština umre u čoveku, dok su njegova ličnost i telo još uvijek živi. Značajan procenat ljudi koje svakodnevno srećemo na ulicama velikih gradova su ljudi koji su prazni iznutra. To jest, oni su u stvari već mrtvi. Na svu našu sreću mi to nismo u stanju da vidimo i znamo. Kada bi mi znali koliko ljudi je stvarno mrtvo i koliko mrtvih ljudi upravlja našim životima, mi bi poludeli od užasa. Stvarno se dešava često da ljudi polude zato što su saznali nešto slično, a da prethodno nisu bili pripremljeni za to, to jest videli su nešto što nije trebalo da vide. Da bi čovjek video bez opasnosti po sebe, on mora već da se nalazi na putu. Ukoliko čovjek koji nije u stanju da išta učini, vidi istinu, onda će on sigurno da poludi. Međutim, to se retko dešava. Obično sve je tako aranžirano da čovjek ne može ništa da vidi pre vremena. Ličnost vidi samo ono što ona voli da vidi i što nema uticaja na njen život. Ona nikada ne vidi ono što ne želi da vidi. To je istovremeno i dobro i loše. Dobro je ukoliko čovjek želi da spava, a loše ukoliko želi da se probudi.